danas kada čitava Evropa proslavlja pobedu, dan pobede nad fašizmom, mislimo da je to idealan dan kada je projekat Novi Sad 2021 izašao na ulice Novog Sada, gde će svojim sugrađanima predstaviti sve ono, sve akcije i sve korake koje smo do sada postigli i uradili na ovome projektu. Naime, u pitanju je projekat gde Novi Sad aplicira da se kandiduje za Evropsku prestonicu kulture 2021. godine. U toku prošle i ove godine imali smo mnogo aktivnosti. Ona aktivnost koja je trenutno aktuelna jeste projekat Stvarajmo zajedno, uključi se i ti, gde imamo otvoren poziv svim sugrađanima da se uključe sa svojim predlozima vezano za projekte i kulturne događaje koji mogu da doprinesu da ta naša aplikacija za kandidata za Evropsku prestonicu kulture bude što kompletnija i što bolja i što više po meri građana, jer u stvari je ovo interaktivan događaj i projekat i gde je mišljenje naših sugrađana jako bitno u kreiranju same kulturne politike Novog Sada u tih narednih 5 godina do same kandidature. Možemo još da kažemo sugrađanima da sve informacije koje žele da dobiju o samom projektu i da se informišu o dosadašnjim aktivnostima mogu da pogledaju na našem sajtu Novi Sad 2021.